Dobro jutro, dobro jutro. Imamo ovdje vrlo, vrlo ratoborne i jake cicke. Imamo ovoga jakoga šarenoga, izuzetno nevaljalog i ovoga tigra. Tigar mačka koja se ne da tek tako lako savladati. Jer vidite vi tu lepu, lepu tigrastu i ovoga nevaljalog malog tigra koji vreba svaki trenutak. Međutim, ovaj tigar je jako, jako miran. Pa neko ovaj pokuša ne valjali mali da krene na ovoga tigra, bre. Vidite koliko je on jak. Ovaj prelepi, prelepi cicko. On voli da jede granula. Izuzetan, izuzetan cicko. Samo ga vidite kakav je. Gledajte ovoga jakog. Izuzetno jakog ili ovoga tako nevaljalog malog ovoga tigra, ovoga maloga šarenog tigra koji nema ni 6 mjeseci, a vidite kakav je. Ovaj šareni, ovaj zeleni, ovaj tigrasti cicko, on je poseban, specijalan cicko, vidite kako je lep. Kako je ovaj šareni nevaljao. Kako je nevaljao šareni, šareni. Prijatno ti, dobri, dobri zeleni tigru. Prijatno ti bilo. Gdje je meni ovaj vuk, vuk, cigajner, moram da vidim. A, tu je vuk, kaka. Ovo je, ljudi, vuk, vuk, cigajner. Izuzetno jak, izuzetno jak pas. Vidite ga, vidite ga. Da vidimo dokle će taj cigajer, da vidimo dokle će ovaj cigajner da ide, bre. On samo kaže, ja sam tu, ja sam tu. Sada sam uhvatio lopova, sada sam uhvatio tigra koji je stalno na mesu, bre. Ovo je tigar, ljudi, neverovatan, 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 mladi tigar koji isključivo jede meso, bre, neverovatno, ali to je to. Možeš ovako, onako, on samo jede meso, bre. On samo jede meso, dok ovaj cigajner ne može više da jede. Ne može više da jede ovaj jaki, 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 jaki cigajner, ovaj nevaljali mali tigar, ovaj nevaljali mali tigar. Zato sam rekao cigajneru buku da jede, bre. Rekao sam mu da jede, šta on ne može više? Ništa, zadatak mu je da čuva ovo, da čuva i da sačuva. Jer je strašno veliki tigar. Mislim na ovog vamo, strašnoga cicka. A njega smatram da je on izuzetno, izuzetno jak. Ovaj nevaljali tigar ovdje. Ovaj tigar, ovaj tigar, evo ga, spreman je, kao nikad. Kao nikad, kao nikad, vidite ga šta radi, strašni mladi tigar. Ljudi, ovo je tigar izuzetno, izuzetno jak. Izuzetno, izuzetno jak. O, kako je jak ovaj mali. Koliko je jak. Ću ga savladati, bre. Već. Kako je jak, sad ćete da vidite koliko je jak, koliko je jak ovaj mali. Te i kako on igra lopse, vidite vi kako on igra fudbala, ovaj strašni mali tigar, koliko je on jak.
A? O, kako sam ja, kako sam ja, hoću ga savladati jer ja, kao nikad, kao nikad. Gdje vi koliko je on jak. Ovo je strašni, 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 vidite ga, vidite ga. Vidite ga kako je on jak. Jer ja sam, kaže, najjači cicko, bre, izuzetno ja, Da vi samo vidite koliko sam ja jak. O, kako sam jak, Ja, Hoću ga savladati, hoću, zato što je ja, kako je jak, cicko. Koliko je jak. Koliko je jak ovaj cicko, bre. Sad ću ga štopati jer ja, kako si jak, kako jak cicko ovaj, nemoguće. Hoću ga uhvatiti jakoga cicka, bre. Najjačeg cicka. Koji je tako lud. Ali sad je došao neko drugi tu. Ovo je strašni mačak, ali ovo je mladi, šareni, žuti. Mać. Ovo je dvojnik žuće. Meć. Ga osmatram ga. Osmatra, mladi, ali ga napada. Opasan, mali tigar, samo ga vidi. Vidi ovoga strašnoga tigra. A ga uhvatim sad jako, bre, kako si jak, najjači tigar, kako si jak, neverovatan tigar mali, a cigajner ima samo jedan zadatak. Da sačuva, bre, obrok jak. Iako je kaj tri vuka bio gladan, sada je sit kao nikad. Sada je sit. Ja sam vuk, cigajner, znate. Ja sam vuk, Ja sam najjači vuk, cigajner. I to vam je to. Cigajner, vuk, cigajner. Pozdrav svima.
svim ljudima dobre volje, svi koji prate, hvala, koji prate ove cicke, ove nemoguće cicke moje, ove moje neverovatne, neverovatne cicke. Vidite. Vidite ovoga mladoga cicka šarenoga, jak je kao niko. Tu je on, moram da ga uhvatim, koji je toliko jak, ne mogu da vam objasnim. Toliko je jak taj cicko. Vidimo se, ljudi, čujemo se. Hvala svima koji prate. Ko ne prati, neka zaprati. Hvala unapred. Od mene je pozdrav, pozdrav od ovoga strašnoga cigajnera Vuka. I to je to, vidite, on vas pozdravlja. Ali definitivno imate pozdrav od Vuka cigajnera. Vidimo se, čujemo se, pozdrav i hvala svima. Hvala svima koji prate ovaj kanal. Zdravo, zdravo iz hladnog Valjeva.